Zagorka Dimitrijević iz Večke ima 66 godina i svoje penzionerske dane provodi negujući cveće, gajeći izobilje voća i povrća, a ono što se nama dopalo čim smo ušli u dvorište jeste veliki broj saksija. Pokušali smo da prebrojimo, ali smo se zabrojali. Trebalo bi da ima skoro 300 saksija, ali nisam brojala, a treba da ima oko 300 saksija. Roze, ljubičasta, crvena, bela, zelena, ciklama, narandžasta, sve su to boje cveća koje krase ovo dvorište. Razne vrste da i sama Zagorka ne zna koje sve. Lepog jovu, krezanteme, muškatle, menđušice. Rekla sam vi ovaj mačkin brk, kako se zove. E, imam nekoliko ruža. A koje vam je omiljeno, priznaj? Jao, nema za mene cveće koje ne volim, ako mi veruješ. Nema tog cveća koje ja ne volim. Eto, i najiskrenije vam kažem. Pored toga što je Zagorka veoma vredna i posvećena svom dvorištu i bašti, ona je i duhovita i ispunjena žena. Ima 3 ćerke, 4 unuke i 3 unuka, ali najviše vremena, kaže, provodi sa cvećem. Ja mislim da mi tu smiruje živce, da svaki onaj cvet na svoj način nešto ima u sebi. Ne znam šta da vam kažem. Znači, ovo sam ja od februara meseca unela u plasteniku, gde je rasada, vidjet ćete, i ovo je moje cveće. Možda ima neka saksija kupljena, ali većinom moje cveće. Kažu da i cveće voli komplimente. Pa i pričam, i kad vidim da je onako lepo, šta ja znam, ja vam iskreno kažem, eto, neka velika ljubav, velika, verujte mi da se vuklo u meni zbog ovog cveća. Muž me nekad grdi, ali on me ne grdi što ne voli cveće, nego kaže ti si preterala svaku meru, mnogo imaš cveće. Ali ja, jedna saksija za mene jedne vrste, to nije ništa. Možda je ljubomora? Ne. Zagorki pomaže suprug, ali on više radi u plastenicima oko povrća i voća, jer u dvorištu Dimitrijevića raste šljiva, kruška, jabuka i drugo. Boga mi ima posla, da vam kažem, jedno 10 dana moj muž je, on je ovo špalirao, vidite kako je ovo sredio, i pustimo kap po kap, sreća što mi ne zalivamo. Ima krave, ako hoćeš da bude kako treba, ima ovde posla. Posao oko paradajza, krastavaca, paprike, luka i svega što se nalazi u bašti ume da umori Zagorku, ali cveće ne. Ja kad sam najumornija, ja odem da zalivam cveće i da vidim ako ima žuti list da skinem i da posadim. Verujte mi, ja kad ne bi imala ovo cveće, ja mislim da ne bi mogla da živim.